Znači, jedne godine smo za... Ovo smo završili. A ne znam zašto si ono, znači, brate, što si skakao, brate, padao i gubio HP i... Pa da bi imao 15, da bi bilo zanimljivo, znači ova dva vrata nemam... Sad kad ti pukne neko, evo ih, evo sad si najebo, e sad si, evo ti ove, sad zviš kako je, zve, pucaj brate! Fuck, fuck, crkni, bomba, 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 bomba! Ako pukneš sa nožem ribu, brate, ubiješ. Prazan mi je utopala. Daj, moguće da je prazan, to ti... Beži, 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 bomba! Ta sam preživao sa 15, znate sam imao 15. Imao si i 15 HP, a si imao štit kog ovog, brate, heva. Pa to me spasilo. Uvali ti hev, brate, usrlo. Nisam i hev te gru, nisam i hev te gru. Pa hev ti ne, ne pa... Ne možeš, ne možeš ti nik ubiješ, nema šans. Ne precizno do ja. Brate, moguće da se gruvam. Sa ovima. Ovaj... Crkni jebem ti mamu da ti jebem. U pičku. Tu ima još jedan, sigurno. Eksplozivi imaju, gruvaj to, brate, to. To, kako mislim da mu je sko... odletela butna kost. A butna but, brate. Hoćemo pozdravimo naše views. A, pozdravljamo sve one koji nas gledaju, naročito one znači... koji nas gledaju. Pozdrav od srca svima, e. Stvarno od srca, baš ti kraj još nas gledate. Ali ne svima, nego tebi, pošto se od svoj jedan lik gleda, bre. Pošto vjerojatno u ovom trenutku, a i u budući su samo ti da gledaš, tako da hvala. Pozdrav za tebe, te bre. Hvala ti, o, javi nam se da ti pošaljemo potpisanu majicu, brate, koju ćeš ti naravno da nam pošalješ. Možemo ovo da... A? Možemo. Može, tu gruvaj, to, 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 tu gruvaj, tu gruvaj, do na levo. Ovo je za Solta, evo. Evo ga, evo ga tamo, gruvaj onu golu. Ovo ti je dokaz da je, da je Kanter nastoji iz ovoga, ovo su kutije za Solta. To, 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 14 HP, 11 HP-a, samo 11 HP-a. Kako mi ne da HP? Pa gruvaj to, brat. Opa, evo ga. Evo ga. A ti kreš da kukaš, odmah dođi HP. Idemo, pa te ja kukam svaki put sad. Uzmi kukaj, brate, šta ti kažeš? Još HP-a, realno. Još HP-a. Što sam zabao? Što si radio? Malo sam zabao. Viš to, okej, to su te igrice koje se kupuju na Steamu, to sve zabada. Glavu, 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 evo gore, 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 gore! Kao da mi ne baci neko... Ovaj me kulira, lik! Čekaj, čekaj, dobro je, iskulira. Ovaj me kulira! Imaš cool kanti, imaš kanti. Da, igramo Half-Life Opposing Force i dalje, ovo je 10. epizoda. E, li 10? Nemam pojma, brate, ja sam je najavio, boli me kurac, nije... Jebi ga, promenili smo naziv klipa. Promenit ćemo naziv klipa. Ne, 10. epizoda, 9. 10. Mislim da jeste, ali... Da, da. Da, ne bi ja to spominjao. Ne, ne, ja kad ka... Ne, to je tvoj! Wow, I can't believe you made it past those masked freaks. Those snipers have pinned us down here pretty good. We tried making a break for it, but they know we're here. They're just waiting for their shots, and those bastards are patient. Kako si mu pukao dva heada i ništa, bre? Snajperi. Kako prvo head? Ništa, nema šans. Jo, Teres. Šta to ne može pokupiti? Dobro, ovo je sad puzla kako doći do ovoga, brate. Ovo je sad... Poče, sve, ovo je igrice sve puzla, brate. Jeste, stvarno je sve puzla. Kako uništi ovo, kako ubiti ovo, kako uništi ovo kutiju, gle, o, brate. Či možeš u određenju... Dobro, tu su snajperi ispred, te čekaju, brate. Da, to sam skapirao. Evo ga, uuu, jebote. Ovo mi baš nije neki snajper, ali dobro. Brate, daj uzmi neko normalno jako oružje, neko nešto, brate. Ne, ne, fora je ovako. Fora je, brate, te lik iz grupa. O, živi i dalje, brate. Crkni, jebote. Tu ja ne bi prilazio do to. Evo ga, tamo je. Šta radiš, brate? Pa da ubijem ovo. Evo tu gore, ček, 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 stani polako. Tu. Tu ne može da bude, brate. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga, tamo ne vidi me lik. Idemo! Ajmo, ajmo. Gruva je pedera koji me ne vidi, kako brzo umre, kad me ne vidi, kad me ne bude. Da, jebote, vidi ga tamo. U, precizan sam. Ajde! U, mislim da će mi doći.
Ovo imaš 10 klik, ti imaš 10 klik, tako da... Otac, brate, ne vero. Kjela ćale, otac, sve živo sam, brate. Lano sam dikao sam. Kape nisi pokupio, kakaj si ti budala, idemo dalje. Ajmo opet, brate. Jao, bože. Bože oče. Treba sačuvati svaki korak. Kako je živjeno, samo glava viri. Mozak svoj treba sačuvati, što će bude gore, jedan... Evo ga, evo ga! Uvijek! Zaborav! Ti si lud! Evo ga, sad se gruje ovi svojim. Sad se gruje, evo ga! Ubio ga, lik! Brate, boji mogu da me prate! Isač me, da jebote! Vi možete raditi da je to blejmo, brate. U jebote, vidio! Da se gruje! To gruje, brate. Ovo je to gruje, ja mislim, brate. Kako mi ti glavu odavde, jeste vi normalni? Sve, brate, ode u kurac, si vidio? No, oni nisu normalni, brate. Oni to gruvaju, brate. Brate, oni nisu normalni, ti još te mene diglo, dakle mene? Pa, sve to pukne, brate, sve to eksplodira, razumiješ? Ne, to, dobro. To ništa ne smeš da aktiviraš ništa od toga, brate. I ako pukne, pa sve ode u pičku, ma sve eksplodira, razumeš? Ja, ako me ovaj bude pratio... Neće, dobro. Nadam se da neće me prate. To je bilo malo glupo. Ne, nema. E! Brate, ja nemam kako njih zaaktivirao. Ja ne znam što se desi. Ovo je bilo najgori skok u istoriji. I nisi aktivirao, mladu. Pa nije... To mrtav neko, bret. Ne znam šta je ovo. Pa ne znam, brate, znam da treba da upadne što... Stopericu, brate. Znači, ovo treba malo kraće. Kaki stoperica, brate, ništa to. Ili duže, ali ne, ne znam. E, sad... Pa igramo neki... Koliko igramo? Igramo 7 minuta. Čekaj, vi šta je tamo prvo, tu gde može da prođe? Ne možeš ni tu da... Može. Može. Ali gde ćeš ideš? Aaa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 a
Fucking shit, I don't know da trebam da ide. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga! Desni klik! Ne, ne, ne! Ujebno. Fuck, šta je ovo? Evo ga! Tu! Pitnes! Ne! Uo, uo, uo! Brrrr! Nisi ga pogodio, brad. A sam ga ranio mnogo, e. Ne možeš imat ko? Fuck, fuck. Fuck, bez glazad. Hoće da mi smrbi uvalo slušalica, brate, napeto postaje. Oooo, 29 HP-a imaš. Opet nemaš munici. Crkni. Ubio sam svog, brate. Čekaj, polako, opet tu ima snajpera, brate, nekih. Brate, ja to... Ubio sam svog. Ne bi gađao, brate, ti ne možeš veruš. Uzmi. Dok je u šoku od bombe da ga izgrunu. Dobre, shell shock. Shell shock. Ovdje dole treba da idemo. To, evo ga neki burazer dole mrtav. Evo ga neki, brate, otac naš. Što je probao, brate, isto kao mi. A idemo dole koga jebe, brate moje. Šta sad ideš svuda, brate, da istražujem. Pa ne može. What? Što, ne može dole? Ne može da si ide dole. Wow. Wow. Dobro. Ma bitches, ma bitches. Ma bitches, ma bitches. Ma ninjas, ma ninjas. Ma ninja, ma ninja. Čik, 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 polako. To? Ne može sporije. Ne može sporije. Štiti me kutija, štiti me kutija, štiti me kutija, ne može me pogoditi od kutije. E tu ima nešto, šta je to? Snajper! Snajper! What? Nigga, what? Sljedeći epizod igra Vuki, definitivno. Šta će igram ja, brate? Vuki je snajperaš poznati, brate. Gde ima snajpera, ima i mene, brate. Ja sam više u fazonu... Let's fuck some bitches, šans. Samo ti mene prođe.
Ne, pištolj nije dobra. A u ovom trenutku pištolj u ovom trenutku mislim sam dobro. E, pać, tu će biti sigurno. Mislim da trebam ovdje da idem s obzirom da je učito. tu ima nešto zajebano. Da, ovdje ima neko... Ali ne mogu da zamislim da to čudovište teže ubiti od ovih. Zato što su ovi... Jo, ovdje su... What? Znaš ko je ono, ovo je ono čudovište? To je ono, brate, što baca one smrdljive bombe. Mislim da bi trebalo ih pustim da se gruje. Da, gotovo sad. Wow. Što da desni klik gruo? Da. Wow. A mislim da ovo čudovište... Ovo čudovište... Beži, beži u pičku materiju! Živo je! Živo je, brat! Mislim da nije. Nije. Ali ima ono, njegovo je živo, brat! A, puši ga! Oružje mu je živo, brate, 19 HP. Prebunito? Da, i vi tu desno. Ipak sam trebao da pustim ove da se gruje, nisam mogao zamislim, ali ipak je... A, brate, nije nam u krvi da bežimo od Hegle. Gde nije, mislim, mene jeste, ja sam... Pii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 i
understand me. Opa, evo sranja. Šta ima vamo? Nemoj kraja, brate, u Wolfenstein, kad sam došao do kraja, brate, vratio se nazad, kao, ma nije ovde. Gde si, brate? Ovo mi se ne sviđa uopšte, brate. Mi se treba bežimo odavde. To je gore puklo sve, on. What the fuck, brate? What? Još jebote! Ma da! Just like that, ha? Čekaj, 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 treba ti neko... Ne to jebote, kako će ti napucaš, brate? What? Nemo pojene, zablokira me. Čekaj, e, čekaj, ljudi. Čekaj, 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 brate. Sada. Polako, stani, pa koje oružje ćeš da koristiš? Čo? To, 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 to. To, brate. Brzo smo odgovorili na to pitanje. Da. Znači, levo, čučni gruoj, brate. Beži, dobro. No, brate, ja sam ga. Evo ga još jedan, evo ga još jedan. Ja mogu se izbeknem. Ne, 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 možeš, brate, ali ovaj... The niggas coming for you. To, to, i desno ima. Desno ima, desno ima jedan. Što te gura unazad? Da, da, kad... A to bio... Ooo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 
polako, polako. Idemo, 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 idemo. Jebi kevu, zbudi se. Jo, ja trošim bateriju od ovoga. Trošiš bateriju? Pa sad kad ne vidiš ništa. A ništa ne vidim. Čekaj, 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 tu treba živeš, brate, tu ima svetlo. Čekaj, levo, levo, levo. Evo ga. Jebote, koliko ima ovih klikova, ti vidiš ovo, za meni da, ja ne, samo 30 metara. Da, ja nemam više municije. Polako, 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 tamo vjerojatno ima još jedan. Da, ima još jedan, vidio sam ga. Nije, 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 ovo. Ali, šta je? Healthy? Nis, kak je healthy, brate? Nis. Ovaj. Ja ništa ovde. Fuck. Šta je tu desilo, brate? Gde je desilo? Tu desilo. Tu desno. Ovdje desno. Uuuu! Posljednji metak. Posljednji metak, brać. Ovo je loše. Pa šta ćeš s tim, brać? Da bežim, brać. Pa nići ćeš sebe u vazduh, jebote. Da bežim, šta ću? Polako sad. Jel sam dobro? Tu će biti oni JJ Peoples. O, ti slino jedi, brać. Beži sa leđa, te gađi iz slike, ja mislim, brać. Da mi dođe ovdje, a? Dođi, bičko jedna slinava. Leđa, leđa, leđa. Ona, aj izađi tu, brat, izađi iz toga. Evo ga tamo. Precizan sam mi kad sam... Da biš obišao, brat, u counteru, recimo, nisi precizan kad si na merdivinu. Da, what? What? E, pazi još malo. A daj, čovječe, pa jebote. Ako te pogodi 2 HP-a imaš mrtav se. Idi u pičku materinu jebote! Vidi koliko ih je, ti izvaljaš ovdje. Wow! Pa oni ne prestaju da dolaze brate, tu mora da ima HP negdje.
To se ja nadam, iskreno, zato što... Evo ga, evo ga, evo ga, 17, polako, samo polako, samo, tamo imaš nešto. Što ne mogu da dohvati. Ne možeš da se popneš tu, brate, moraš preko tih kutija. Ja, vidi ih. Brate, viš ti koliko je njih. Ovaj, nema ti pogodi s linom, gotov si. To, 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 to. Sad tu je bio jedan. Fuck. Oh. Mislim da ipak, da ipak ginu. Pa su uporni. Oh. Ti vidiš koliko ih je, brate. Aktiviraj to govno, neko nešto, povuci ručku neku jebote. Da, mislim da ono nema smisla. Nema kraja, nema kraja, moraš da trčiš, moraš da povučiš ručku neku nešto. Tu je lik, tu je lik, a? Pada, pada od ozgo, brat. Tu pada. Evo ga! Brate! Ti mene zajebaš, brat. Otvori vrat i beži odatle, brat. Otvori vrat i beži odatle. Ne možeš, možeš. Znaš koliko ih ispred? Znaš koliko ih ispred, brat? Pa ne, ne znam, a? A? Otvori vrat i beži. Ne možeš? Dvarno, na taj pokušam da izađem odade, ali to je pojnta, iza tebe se napravili. Pukni ih, brat. To. Beži, brat. Ako neko nije čuo da smo groknuli, groknuli Mada, smo. Motherfucker. Da, ovo nema apsolutno nikakvog smisla što se dešava. Znači, šta sad radite? Baš ne znam šta treba da radimo. Treba se čuvati. Treba da sačuvamo, recimo. Ej, bio pičo. Aj, brate, ne znam, vidi tamo da su oni sad. Viš. Ovo je haos. Ovo ne vodi apsolutno nigde. Gađat će ti slinom lik, brate. Da, da neće. A? Znaš šta trebaš da uradiš? Treba da zatvoriš jedno i drugo, ono. Kako da zatvorim? Da zatvoriš vrat. Ovako. Da. Da, i ona tamo vrata, da zatvoriš. To ima smisla i sad mogu da igruvam, a? Sad igruneš, brate, i to je to. Da! Nije strašno. Sa, boys? Jeste, braćo moja, e! Ajmo, brate, samo vi ostali, a? Da, to je to. Kako su se lepo poređali, brate, jedan po jedan, e. Motor iz jednočan žera, sam ih jebao sve, brate. Da, i sad stani polako. I ovdje završavamo. Pratite nas na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Like, comment, share i subscribe. Samo nastavite, vidimo se u sljedećoj epizodi. Prasići gaming.